За спорт имамо исто 5% повеќање со 100, 5% повеќање со 185 милиона на 193. Спортски центар и спортски организации. Извинете, тоа ми не е јасно ово каде е Савез за спорт. Какви се ту 110 милиони? Коми идут те пари, објасните? Спортском центру иду 110 милиона. Спортски центар има своје? Тако е, свој буџет, као индиректни корисник средства, 110 милиона. За спорт, па за функционисање свих објеката кои су нихови надлежности, за нихове плате, за разне услуги, тоа е спортски центар. Значи, он има свој буџет. Не, али јас сум разумео. А имамо додатно за спортски клубове. 82 милиона за наредну година. А шта је ово спортски савез? Спортски савез функционише 1.800.000 је нихов буџет. Ево, подршка локалним спортским организацијама, одруженјима и савезима. 82, подршка функционисања локалних спортских установа, 110. Да. Да. То је спортски центар. И плюс базен, спортски центар. Спортски центар је 110. 82 милиона су спортски клубови и подршка предшколском и школском спорту, знате, за организацију свих ових манифестација, крос и, не знам, разна такмичења школска, нихов буџет је 1.800.000 за наредну годину.